Sezona je letovanja, kupališta su puna, te je preveliko izlaganje suncu učestalo ovih dana. Da li koliko vodimo računa o svojoj koži, važno je pitanje i njemu treba posvetiti pažnju. Prvo treba razgraničiti šta znači biti na odmoru, biti na moru. To ne znači peći se. Jer na more se odlazi da bi se čovjek odmorio, uživao u vodi, odmorio svoju dušu, a ne maltretirao svoje telo. I da bi koža funkcionisala i obavljala te svoje funkcije, naša je obaveza da kožu držimo u dobrom stanju. Znači da je ne izlažemo štetnim nekim agensima. Ti štetni agensi mogu da budu između ostalog i preterano izlaganje bilo prirodnom izvoru svetlošću, to je suncu, kao što smo mi sada, ili veštačkom izvoru tipa solarijuma. Ono što najčešće slušamo, a retko poštujemo, jeste ne izlagati se suncu između 10 do 16 časova. Također preporučuje se nošenje lagane odeće svetlijih boja i šešira prečika od 10 cm. Naš predlog dermatologa je da umereno sunčanje može da postoji, da je to umereno sunčanje u nekim ranim jutarnjim satima, popodne, kasnije popodne, dok već još postoji sunce, ali svakako izbjegavanje perioda izlaganju negde od 10 prepodne do 4 sata popodne. To je imperativ. Druga bitna stvar je fotozaštita, znači zaštita kože i pri izlaganju onim dozvoljenim satima potrebna je zaštita sa kremama, koje obavezno moraju sadržati dva faktora zaštite u sebi. To je faktor UVA i UVB. Ako se već nanesu i ako je osoba izložena plivanju, uživanju, bitno je da kad izađe iz vode se osuši na vetru, odnosno neophodno je zadržati tu kremu na koži. Ne treba nanositi novi sloj i nikako ne treba brisati se sa peškirom. Bitno je ako ste na plaži, zaštitite vaše telo ispod suncobrana i ne izlažite se preteranom zračenju, kako bi smanjili rizik neželjenih efekata po vašu kožu.